ovaj meč nam dolazi posle reprezentativne pauze. Sigurno da nam je jako bitno da pobedimo i da osvojimo nova tri boda kako bi se približili još više ekipama koje su gore, koje mestima koje vode u Evropu, tako da nadam se da ćemo sutra ostvariti pobedu na našem stadionu i nastaviti niz od postizanja golova na svakom meču od početka prvenstva. Jako lepo će biti ponovo na terenu posle velike pauze, kao što si rekao, ali sada uživam, bukvalno cenim svaki moment još više na terenu i uživam u svakom momentu koji dobijem, svakoj prilici i mislim da cenim mnogo više svaki minut koji sam na terenu. Mnogo mi je drago da sam uspeo se vratim relativno brzo posle 6 meseci, što nije tako često. Posle sam imao nekih malih problema, kao sad ove poslednje 2 nedelje što nisam igrao zbog povrede zadnje lože, ali mi je drago da sam ponovo tu i da mogu ponovo pomognem ekipi u ostvarivanju dobrih rezultata.